U nastavku programa govorimo o kulturi, a posle i o sportu, naravno, rekreativnom ovde kod nas u Velikoj Plani, ali kada je reč o kulturi, mi imamo našeg stalnog saradnika, novinara saradnika, našeg dragog gosta. Uvijek se obradujemo kada nam dođe Jugoslav Todorović, jer sa njim su nekako sve teme, možemo reći, aktuelne, ali hajde da počnemo od one najaktuelnije, a to je Majex, koji se polako približava, počinje već za 7 dana, tačnije naredne srede, 12. jula i trajeće nekoliko dana. Jugoslave, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i vaši gledalci, ja sam, izvinjavam što se onako malo nasmijao, nego mi je bilo onako po prvi put da me neko tako najavi, pa mi onako... Pa novinar, saradnik. Pa da, u principu. Uvek ste za saradnju. Da. Da. Jugoslave, evo da krenemo, Majex počinje za 7 dana, evo ovo je prilika i da goste upoznajemo sa tradicijom ovog festivala koji zaista dugo traje i pred kojim je, čini nam se, svetla budućnost. Koji je ovo u nizu, Majex? Vi ste baš optimista. Jeste. Pa u nizu je 24. i 23. po redu i sad ja... ko znam koji put da ponovim onu priču. Ali kad nešto prođe to, taj broj 20, čini nam se da opstaje i traje. Pa ja se nadam da, u stvari, delim vaše mišljenje, eto, da budem baš onako totalni optimista, da najavimo 25. maja za 2024. godinu. Biće to mali, Bože zdravlje, budemo živi i zdravi, eto, pa da, bit će to mali jubilej, četvrt veka nekog festivala, s tim što da nije bila onaj pauza između 1979. godine kad je napravljen taj prvi festival i kad je on imao neku drugu i boju i ukus i miris. Bio bi ovo 44. Pa tako, od 79. da. Imali bismo još, eto, još 45. Ali da se vratimo mi u sadašnjost. Da se vratimo u sadašnjost, tako je. 24. festival male eksperimentalne scene po redu. Malo se izgubio taj smisao naslova, mala eksperimentalna scena, ali eto, zarad tradicije smo to očuvali, pokojni Jova Ilić koji je izmislio taj festival i mu je dao to ime, eto, mi ga se držimo i sad, zašto to kažemo, malo, sve je manje tih malih, u smislu broja glumaca ili, ne znam, činova tih malih predstava, nema malih predstava, mislim, sve pozorišne predstave su velike, tako da mi na ovogodišnjem festivalu imamo predstave koje se igraju na velikoj sceni, koje zaslužuje epitet onih ansambl predstava. A ova eksperimentalne, to su neke... Pa sve je to eksperiment, ja eto i ono što, da ne bih zaboravio da kažem, sve je to Majex, sve je to eksperiment. Ali imamo neke nove forme ove godine? Pa neće da bude nove forme, bit će klasične pozorišne predstave. Imamo pet gostujućih, odnosno četiri gostujuće predstave i jednu predstavu našeg matičnog pozorišta, ja to sad kažem, koji neko ko zna, znate da dolazi do onog objedinjavanja Centra za kulturu Masuka i Doma kulture, tako da je ovo projekat Centra za kulturu Masuka. A kojim predstavom otvarate festival? Festival ćemo, ja bih krenuo, pošto sam pomenuo Masuku, omladinska predstava Centra za kulturu Masuka će da zatvori festival 16. Ali da krenemo od otvaranja, kalendarski. Da, naravno, nego sam rekao zbog toga, pitali ste mi čemu se da li ćemo... Pominjem da su sve gostujuće predstave, ali nisu, znači jedna je na zatvaranju je naša matična predstava, a festival ćemo otvoriti predstavom Ruženje narod po tekstu Stolubarana Selinića, radili su glumci amateri Centar za kulturu Sveti Stefan Despot Srpski iz Despotovca, no to ne menja stvar, da se vratimo u neku relativno blisku prošlost, mislim i taj Majex tako nekad i otpočinjali nekom gostujućom predstavom, a završavali smo ga nekom domaćom, čini mi se od pred 10 godina praktikovali da festival otvorimo našom predstavom, a evo sad se vraćamo tim nekim ranijim pretpostavkama postojanja ovog festivala. Dakle, to je 12. jul, Ruženje narod. To je 12. jul, eto, pogodilo se da je na Petrovdan, neko će da nas psuje zbog toga što je to slavski zavetni dan, ali i Majex 70. i početkom 2000. godine je bio na sam Petrovdan ili o Petrovdan, znači to je nekad, opet se
ta tradicija. Zašto? Neko će da vas ruži, lepše rečeno. Neko će da nas ruži. Da budemo sa ovom predstavom. I baš da kaže ruženje naroda. Da ostanemo u tematski, onako, u festivalu, pa nećemo da kažemo da će vas psovati, već da će da vas ruži, ali ima neko ko će da vas hvali. Pa ja se radam, makar koliko drugi hvalit će nas gostujući glumci, a tu pričali smo im priliku da gostuju negde. 13. jul, putujuće pozorište. Ajde da se ne vezujemo za 13. jul, opet za neke istorijsko-verske datume. Putujuće pozorište Šapalović iz centra za, odnosno u produkciji Kulturno-prostornog centra Petra Samlavi, tekst Ljubomir Simović, režija Miloš Jagodić. To je predstav koja je ove godine pobedila u Kuli, tako da je to, bit će to interesantno da i na velikoj sceni u Starom selu vidimo tu predstav, ali već igrala ovde na velikoj sceni u zgradi Centra za kulturu u Velikoj Plani, ja se nadam da će da privuče pažnje, toko ništa drugo, makar to. Petak 14. jul, Vladimir Đurđević je napisao tekst na igre na engleze i to je jedan tekst koji se igra i po, kao i prethodna dva, poznati su i autori, Negrane Engleza je najmanji, kako bih rekao, najmanja predstava ima trojicu glumaca, ali je moderna priča. Ta je predstava igrala u istoj postavci, ili postav, kako se već kaže, igrala je na maloj sceni Doma kulture preno 10 godina, ali smo se odlučili da ih pozovemo ponovo, jer ih neprekidno je to igra već 10-12 godina, to je i ekipa Bak teatra iz Boljevaca kod Sukčine, znači nije Boljevac nego Boljevci kod Sukčina i oni tu predstavu igrali, ja ne znam, više desetine puta, Boga pita gde je, nisu igrali, pa eto, tamo je to neka vrsta eksperimenta, malo da uporedimo kako su to oni igrali pre 10 godina, kako to rade. Da su se uigrali za ovih 10 godina. Jesu, sigurno, da, i pobeđivali su neki, ja ne znam da li ima neko festival od ovih takmičarskih gde nisu bili u prethodnih 10 godina. E sad opet po jedan poznati naslov, drama o drami, poznati pisac Todi Nikoletić i malo, eto i to je eksperiment opet, nije mi pao na pamet, onda imamo deču predstavu u redovnom festivalu Majks, znači ne u predprogramu ili onakom pratećem programu, nego u redovnom programu festivala. Todi Nikoletić je napisao tekst, rekao, drama o drami, u režiji Radeta Mihajlovića, našeg prijatelja i glumca iz Smederevske Palanke. Imali smo prilike nedavno da gledamo tu predstavu. I to je, ja mislim, bilo ovde u Velikoj Plani, da. I rad uvek to, čini mi se da onako posvećeno radi, uvek se deca lepo i provedu tamo, ja se nadam da će da bude i te dečija i odrasle publike. Na kraju krajeva pozorište i pozorište, kako god je. I ono, da se vratim opet na kraj, odnosno, ono je početak. Milana Depola je napisala jedan modern tekst koji nosi naslov One su htjela nešto sasvim drugo. Režiju potpisuje Dejan Sismilović, a u izveđenu omladinskog ansambla Centra za kulturu Masuka. I eto, to je kratak festival, bilo je nekad i kraći, imali smo nekad i po 4 predstave, evo ovog puta 5, isključio pozorišne predstave, neće da bude nekih posebnih programskih aktivnosti koje prate tu, u smislu nekih izložbi, tribina, književnih večeri. Ove godine smo se odlučili da to bude striktno pozorišni festival, nagrada koji do sada nema nagrada, ulazi besplatno. A što se tiče satnice, kada predstave? Sve predstave počinju u 20 sati, rekao, ulazi besplatno, pokrovitelj festivala kao uvek opština Velika Plana i eto, ja se nadam da će publika, neće ostati uskraćene za ove vrele i uske dane. Meteorolozi najavljuju velike vrućine za iduću sedmicu, ali predstave se igraju u velikoj sali, tako da je tamo prilično sveže, eto, ja koristim priliku da vama zahvalim što ste nam posvetili pažnju da najavite ovaj festival, eto i da pozovem publiku da dođe malo da se skloni od vrućine i eto malo da možda pročite neku knjigu kroz pozorište, brže ovako ide. Jeste. Jugoslava, je imali još nekih novina? Pa, u to kad bude prošao Majks, onda se očekuju aktivnosti, neke aktivnosti vezane za obeležavanje manifestacije u slavu Velikog Vožda, ali još ne znam detalje o tome, će Simon će više informacija znati direktor Georgijev. A nas ovamo konkretno u Starom selu u augustu čeka to neka letnja šema, imat ćemo neke filmske projekcije, neke izložbe, ali o tom potom, znači još nešto utvrđujemo termine, ali uglavnom kao i prošli i prepošli godin imat ćemo nešto i u augustu. Interesantno je, radili smo
zadnje dve godine, čini mi se, prošli smo neke projekcije, filmske projekcije napolju, to je ovako interesantno za, pa ko dođe, dođe. Dobro, imali ste one tribine i, tribine, pa, predavanje istoričara. To je bilo vezano za vožda, za ove manifestacije. Koje se rade pod pokriteljstvom opštine, koje su tradicije na teritoriju opštine Velika Plana. Mi su čisto neke aktivnosti u kulturi koje nisu vezane striktno za neke datume. Znači, august je da neće da nam bude mesec za odmore, nego eto mesec za neke lakše kulturni program. Znači, neke, imamo neko neke, ajde, da ne pričam sad da se ne izjavljaju, pa kad bude zakazan taj, kad budemo imali tu programsku šemu, možda ćemo i to da najavimo. Evo da se još jednom vratimo o Majeksu, poštovani gledalci, čuli ste, počinje za nedelju dana, tačnije 12. jula. Zavesa ovogodišnjeg Majeksa biće spuštena 16. jula. Ne propustite priliku da pogledate bar neku od ovih predstava, dakle, ulaz je slobodan, karte se ne kupuju i ne plaćaju i sve predstave počinju u 20 sati. Biće vrućina, kako je naš kolega, novinar, saradnik rekao, ali eto, u večernjim satima u sali Doma kulture u Starom selu, onako zna da bude zaista prijatno i nema te neke vrućine, da tako kažemo. Ja se nadam da neće da bude.